Zinzino ima zdravstveni protokol, znači uradimo test, balans ulje je za balans omega 6 i 3 u organizmu, onda imamo Xtend koji je sklop vitamina, svih vitamina i minerala koje su potrebni našem organizmu da bi naš imunni sistem funkcionisao kako treba. Imamo dodatak specijalne formule beta-glukana koji je u Xtendu i imamo ekstrakte od paradajza, zelenog čaja, kurkume i algi. Tako da ovaj preparat znači, pomaže naš imunni sistem da funkcioniše tačno kako treba. Onda imamo zinobiotik koji naš digestivni trakt, to je jedan prebiotik sa 8 dijetalnih vlakana koji deluje na naš digestivni trakt. To je, znači, hrani naše dobre bakterije. Znači, isto tako moramo imati balans u našem stomaku, dobrih i loših bakterija, gde trebamo imati 80% dobrih bakterija i 20% loših. I čiste toksine iz debelog creva. Tako da ovaj zdravstveni protokol može se samo nadopuniti sa preparatom Viva Plus koji deluje na balansiranje nivoa dopamina i serotonina. Kada ga uzmemo uveče, kada popijemo uveče Vivu Plus, imamo pojačano lučenje melatonina gde ćemo imati dobar san, a kada ga uzmemo izutra imamo pojačano lučenje dopamina gde možemo biti fokusirani, koncentrirani za, ako imamo više obaveza, da možemo sve to uraditi kako treba.